Публико, добар дан. Преглед недели. Процедурална правда, луциден правни лек, небулозе које служе да прикрију најтежа кривична дела и корупцију. Чуј, суде наркобосу, утврде плагијат министру, па процедурална грешка. Стало је министру малом да буде и поштен, е па поштење, новац и моћ не иду заједно. Одлучи се Синиша. Poštenje u Srbiji ima cenu, samo da ti kažem. Ono podrazumeva da si siromašan čovjek, a ti to nisi. Poziv na fer tuču. Zašto nisi udario pesnicom predsjednika Jeremiću kada si već došao? Trebao si. Ja bih to uradio. Zaslužio je svojim ponašanjem odavno. Željko Obradović, trener Partizana. To će sigurno država da plati. Bolje je bilo te novce uložiti u nove bolnice, škole. A Žeks i ostali koji su zaradili novce u sportu neka finansiraju Ligu šampiona. Vojna vežba na Pešteru, namenjena trgovcima oružja, marketinška prezentacija u cilju prodaje naoružanja drugim zemljama. Pedofilu u istraživačkoj stanici Petnica. Strašno.